Da li je Kylian Mbappe pristojan momak? Odrastao je u predgrađu Pariza koje se zove Bondi, tamo su važila neka različita pravila. Sa 14 godina Mbappe otišao sa ocem na nekoliko treninga u Real Madrid, dočekao ih je Zinedine Zidane. Mbappe trljao oči da se uveri da li sanja, bio je u šoku kada je trebalo da uđe u Zidanov auto i odu u kamp, pitao je: "Izvinite, a da li treba ja da se izujem?" Jedno od pravila je da kad vidite 15 ljudi na ulici, a poznajete samo jednog, ako želite da mu se javite, onda priđite, rukujete se sa njim i sa svim ostalima, iako ih ne poznajete. Na jednoj svečanosti video je Josea Mourinha, hteo je da mu se javi, ali oko njega je stajalo mnogo ljudi, odlučio je da se pozdravi sa Mourinhom, ali je pružio ruku i javio se svima koji su bili tu u njegovom društvu. Preloman trenutak u životu dogodio se kada je imao 11 godina. Igrali su na stadionu Ganija. Prvi put igrao je na velikom terenu sa tribinama. Uplašio se toliko da nije mogao da trči. Majka mu je posle utakmice prišla, bukvalno ga uhvatila za uši i rekla mu: "Nije problem ako promašiš 60 šansi, ali moraš da veruješ u sebe. Prestani da budeš uplašen." Kaže da mu je to zaista promenilo život.